Samo ću dve reči, tri reči da kažem, to je to. Jeste, konačno su se sklopile kockice. Moram da priznam da posle par nesrećnih utakmica gde smo gubile sa jednim golom, imale smo remi na prethodnom gostovanju, konačno dva boda ostala u Pirotu. Ja sam zaista srećna, nisam znala da sakrijem emocije večeras na kraju utakmice. Ponosna sam na devojke i mislim da jednom uzlaznom putanjom ide naša igra i da će biti sve bolje i bolje. Imamo mi prostora gde možemo da osvajamo bodove. Ima još pet kola do kraja, pa onda i drugi deo gde ćemo probamo da ispravimo naše greške i to je to. Ono što se sa tribina videlo, to je vaša izuzetna borba i igra u odbrani. Pa imali smo želju i motiv više zato što nismo imali... Nisam skoro video takvu igru. Da, energija je bila na vrhuncu i ja sam stvarno to osetila i pružila sam maksimum kao i sve ostale devojke na terenu. Nijednoj ne može večeras da se zameri, mislim da smo zasluženo pobedile. Okej, dobro, Nina se malo igrala, puštila ovu devojčicu, ali treba učiti protivnike i puniti ih. Tako puniti im mrežu, tako da ona 5-6 je, ja bih rekao, pravi rezultat. Jeste, ali dobro, one su svojim radom na treninzima zaslužile da im se pruži prilika, eto i one imaju prostora za napredak, mislim da i treba da dobiju minutažu neku. Nina, i Nina. Mislim da će opravdati to na nekoj narednoj utakmici. Čestitam. Hvala.